Igraj! Vidi ovo. Vidi ovo. Jebote lebo u pičku. Ja ne mogu da shvatim bre jebote. Ja razumem sve. Pazi jebote. Prvo ljudi ne gledaju televizor, ne gledaju fudbal, ne znaju kako treba se da lopta jebote. Da li ćeš jako ili ćeš polako. Pazi. To samo dođu izgleda samo znaš ono da mu prođe vreme jebi ga valjda. Javite mu se, tražite od njega loptu. Ma kakav faul, sam je pao bre kurac. Ajmo svi, svi. Izvuci se struke, izvlači se. Loši pasovi. Momci, gledajte lopta! Gledajte lopta! Dobro se sudija kreće za svoje debljine. Ej, da nek pobegne ovde. Gde je ovaj Slaviš? Šta ćeš tu? Grga. Idi Mićo! Kako daju tako feš, ovako daš feš? Pa daju ovako punu jebote. Aco, gdje si? Stani, gledaj gdje je lopta! Ove čudo. Dobre. Gledaj gdje je! No ne znam kad su počeli. Pazi, njih došlo 12, nas 20 i oni imaju više snage. Evo. Igraj bre, fudbal, ej! Igrajte fudbal bre, ostavi se sudije bre. Što ne igraš bre? Kasnije ću, ne mogu. A ne možeš, ne možeš. Više volim da ovako sjerim. A, pa dobro. Ne, nego... Ne možeš, Bokvić ne može da ide jebi. Ko? Pa Juga jebi. Tako je. Nigde nikog nema, pazi. Nema niko ne trči. Niko ne trči, ma jo, brate. Vidi. Bravo. Odmah, prva. Ma kako, 17-ica bre čoveče. Pa se onaj ga, jeste, penal sudija. Pa onaj ga je pokrio bre, onaj drugi igrač. Ali onaj čovjek pored njega što je, on ga je faulirao bre, jevo. A ovaj golman šta gleda koji kurac, njega on pi... Nema vode, nema. Nema vode, Onaj čovjek ga je zadnji